Sve prati Bojana Stojanović. Koji su još zahtjevi oporbenih stranaka i kakve zaključke i odluke Bojana možemo očekivati na ovoj sjednici? Jasmina, u ovom trenutku je teško reći imajući u vidu da je ova sednica počela u četvrtak prošle nedelje, a da poslanici i dalje razmatraju prvu od ukupno četiri tačke dnevnog reda. Dakle, ono o čemu poslanici nekako od prošle nedelje raspravljaju najviše jeste o tome da li je sistem zakazao i dok s jedne strane imamo predstavnike vlasti koji tvrde da sistem nije zakazao, opozicija je ta koja i dalje insistira da to zapravo se jeste dogodilo i oni insistiraju na odgovornosti. Ono što smo mogli čuti, kažem, i prošle nedelje nekako se prelilo i u ovu nedelju, a to je da se od dela opozicije može čuti da oni zapravo insistiraju na toj odgovornosti, postavljaju pitanja poput onih kada je reč o tragediji koja se dogodila u osnovnoj školi Vladislav Ribnikar u centru Beograda. Oni pitaju kako je moguće da je maloletnik od 13 godina, kako se to navodi, išao u streljanu, kakve su kontrole, pitaju kako je moguće da sve škole u Srbiji nemaju pedagoge i psihologe. Dakle, nekako i dalje ispituju predstavnike vlasti kako je moguće da je uopšte do ovakve dve masovne tragedije i došlo. Teško je reći šta će biti ovakvi zaključci, imajući u vidu da je ovo deo redovnog zasedanja koji traje po pravilniku 90 dana i koji bi trebalo da bude završen u ponedeljak, kao što sam rekla, imajući u vidu da oni dalje pričaju o prvoj tački dnevnog reda. Njihovi zahtevi su zapravo oni zahtevi koji su negde uobličeni na protestima koji su pokrenuti nakon tragedija. Oni se tiču, kao što si rekla, osim smene ministra policije Bratislava Gašića, tiču se i smene direktora Bezbednostno-informativne agencije Aleksandra Vulina, smene svih članova Saveta regulatornog tela za elektronske medije, o čijem izveštaju i treba u nastavku da raspravljaju. I ono zapravo što oni traže jeste odgovornost vlasti. Ono što je novina u odnosu na prethodne sednice, odnosno prethodne rasprave, jeste to što je premijerka koja prisustvuje od prošle nedelje danas rekla da joj ne smetaju protesti, da je njoj bio impozantan broj ljudi koji su na tim protestima bili i osvrnula se na fotomontažu koja je izazvala jako veliki broj negativnih reakcija javnosti u Srbiji, a ona je rekla da je zapravo ona time izvrgavala ruglu fotošopiranu fotografiju koju je jedan od lidera opozicije postavio na društvenu mrežu, a ne nikako roditelje i građane koji su bili i koji posećuju te proteste. Također rekla je da joj ne smetaju sami protesti, već da joj smeta, kako je ona to istakla, a ja ću citirati, da zapravo joj smetaju pozivi na nasilje od onih ljudi koji jednom nedeljno izađu na proteste, a svakodnevno pozivaju na nasilje. Tako da, eto, ostaje da se vidi koliko će zapravo poslanici raspravljati o prvoj, a zatim i o drugim tačkama i šta će biti konačan ishod, imajući u vidu da se ovo sve dešava u nedelji u kojoj je za kraj nedelje, odnosno u petak i subotu, zakazan protest protiv nasilja u Beogradu, ali tokom ove nedelje u drugim gradovima Srbije, a za petak taki skup, kako je to predsjednik Srbije Aleksandar Vučić, koji poziva na taj skup, rekao, koji će biti najveći ikada, koji se zove Srbija nad. Hvala ti zastavno svim informacijama iz Beograda. Bila je to Bojana Stojanović.